trotoari se rade i višnjaci, samo ih treba smestiti trotoare negde. Evo, pogledajte. To je živa muka iz ove što rade, kako da to završe. Evo, sa ove strane gde li će. To je problem kad su projektovane ulice i davane dozvole za gradnju. Evo, pogledajte. Eto. Još jedna tema. Gde ima mesta, tu će biti trotoar, ali evo ljudi, svi idu, svi idu kolovozom. Nema gde na drugo mesto automobili nego tu. Tu je, čini mi se, malo proširen put na račun trotoara. Trebalo da je naselja Novi Zav. Evo, gledajte ovde koliko je trotoar velik. Evo da ovde u Big Trans stigo da asfaltira. To je to za danas. Prekovremeni rad. Evo je voda. Evo i odatle se slačila voda. Ovo je lepo ovde. Evo, to je to. To je ulica. Bravo za ovo.